Hteo bih da se zahvalim Miroljubu na velikoj životnoj edukaciji koja me je izvukla iz bede, u kojoj bih bio sada, svaka mu čast. Naime, imam 18 godina, završavam debilanu, pa me interesuje šta Miroljub misli o životu u gradu i selu zajedno, to jest ako moramo zbog posla da živimo u gradu, konkretno to je manji grad na jugu Srbije, a već imamo razrađenu bazu na selu tipa voda, kuća, ogrev, tako da u slučaju rata ili napada satanista možemo na Dedovinu u planinu, pitam, jer tamo nemam internet, praktično nema ljudi i daleko je. Veliki pozdrav, samo jako. Prijatelju, internet imaš svuda. Ako nema domet mobilni telefon, ima fiksni telefon. Ako nema fiksni telefon, imaš druge tehnike, postoji satelitski internet. Ima 1000 kombinacija kako možeš da budeš povezan i umrežen i informisan. Tako da, prijatelju, na selu možeš sve da imaš. Možeš ti da radiš posao u gradu, dok se može, ali da imaš bazu u selu, da selo obilaziš, da to funkcioniše, ako zagusti da možeš da zbrišeš. Nije problem da se radi posao u gradu, a da se živi na selu i da se živi malo tamo, malo vamo, ako si baš vezan za grad, ali sve više i više da ideš na selo. Tako da, to je to.